Gotovo u isto vreme kad je u Beogradu stigla dojava o podmetanju bombe u tržne centre i Niškoj policiji stiže poziv o postavljenom eksplozivu. Negde oko 14 časova policijskoj upravi u Nišu stigla je dojava da je u tržnom centru Delta ovde u Nišu podmetnuta bomba. Odmah se intervenisalo, policija je obavestila obezbeđenje i obezbeđenje je evakuisalo kako kupce, tako i zaposlene. Ono što smo mi videli na licu mesta je otprilike nekih sat i po dva nakon dojave i dalje ima puno ljudi oko tržnog centra. Prodavci su čekali da uđu i da im se javi šta zapravo radi kontradiverziona ekipa koja se nalazi unutar tržnog centra i da se eventualno vrate na svoja radna mesta. Skoro tri sata trajao je kontradiverzioni pregled u najvećem niškom tržnom centru. Ko vas je obavestio šta se događa? Obezbeđenje Delta. Šta su vam rekli? Da moramo da napustimo objekat. Ništa, samo da napustim objekat zbog dojave. Ja sam radnik u tržnom centru. Je li bilo panike među kolegama? Pa ne. Zašto sam? Mirno. A kupci, nije bilo problema? Nije, lagano su svi izašli. Posle tri sata pregleda tržnog centra u Nišu, utvrđeno je da je dojava lažna. Već oko 17 sati zaposleni su se vratili u objekat. U Nišu je do sada najviše lažnih dojava bilo tokom 2015. i 2016. godine, kada su više puta evakuisani Viši i Osnovni sud.